Maki Mijajlović je došao do jednog od najlepših momenata na ovom putu, kao što znate, a sad neko to zna, neko je pretpostavljao, sve ja volim naše igrače, ali sam posebno slab na jednog. I evo mene u Frajburgu kod našeg krajišnika Ermedina Demirovića. Ermedine, zdravo. Da znate, ovo je nov stadion Frajburga, ovo je znači ekskluziva, stari stadion ode u prošlost, ovo je nov, 34.000 gledalaca će da prima. Jel to znači, Ermedine, da Frajburg finansijski super stoji kad ovo čedo je niklo ovde? Da, 100%. Ja mislim da su napravili jedan od najboljih, možda i najmodernijih stadiona sad u Bundesligi. I to kao klub, bez investora, znači ja mislim da dobro rade, tu finansijski dobro stoje. Ovo da znate, vi ćete ovo gledati nakon utakmice Frajburga i Augsburga, gde će Ermedin dati gol. Sada ovog predstojećeg vikenda, Ermedin, imaćeš i tu čast da će da igraš tu utakmicu zapravo, koja je poslednja i sigurno emotivna za navijače Frajburga tu, a ovde prvo će da gostuje Leipzig posle, ali tako? Da, naravno, bit će nešto specijalno tu, da igramo zadnju utakmicu tu u tom starom stadionu sa puno možda i emocija tu. Ja mislim da će biti dobra prilika tu za zadnju utakmicu sa pobjedom da završimo i da počinjemo dobro u novom stadionu protiv Leipziga. Dobro, znači ti sad igraš za Frajburg, za one koji to, znači Ermedin je rođen u Hamburgu, inače kao što sam rekao krajišnik, pa je bio i u Leipzigu, bio u Španiji, onda je u St. Gallenu zakucao si 10 golova i to je bila preporuka da dođe u Bundesligu u Frajburg i da praktično već tad si imao 22 godine se zapravo vratiš u Nemačku koja ti je posle Bosne i najvažnija. Znači, kako ovde suma sumarom ti sve to izgleda? Napomenuo si nam da je Frajburg mnogo manji od Hamburga, za koji si ipak najviše veza. Jeste, naravno da je malo drugačije da je Hamburg. Ne, samo ti, slobodno, čujemo se mi. Okay. Ne sme se ući na stadion, da znate, zato smo ovdje. Ne, mislim da je drugi život u Hamburgu i u Frajburgu, tu malo u Hamburgu je malo više života možda, ovdje malo možda i dosadnije, ali ipak okej, nemaš dosta pritiska tu u klubu, radi se samo za fudbal i to mislim najbolje sviđa ovdje. Pa evo da znate da je Frajburg imao predsednika od 1972. do 2009. gospodin Stocker, sada pokojni Volker Finke je bio trener 16 godina, a Štrajk, Ermedine, to će mnoge zanimati, kontroverzni tvoj trener u Frajburgu, ljubivac Bundeslige koji dolazi biciklom na trening, on je ovde već 10 godina, kakav je on? Da, mislim svaka mu čast za sve što je uradio, on je top trener, fudbal. Ja mislim da je za svakog igrača top trener, zato što te gradi, zato što čeka, zato što znaš šta radiš, šta treba da uradiš. Svaki dan imaš tu neki razgovor s njima, dosta analize, priča s tobom. Tačno ti objasni šta hoće, šta traži od tebe. Ja mislim da može svakom igraču da pomaže. Zato mislim da je tako dugo u klubu, radi top. I ja sam dobar s njim. To je najbitnije. Prošle sezone, golovi, asistencije, dobra sezona, sad ste opet u super momentumu. Fum Spiele, Maki priča i nemački, 9 punkte, 5 utakmica, 9 bodova, super ide. Da, ja mislim da je najbolji start u historiji kluba. Top smo uradili ovo sve. Jeste sam slabo malo do sad igrao, ali nama kao klub ide super, ide top, to smo i osvojili bodove i naravno očekujemo da i nastavimo tako kako smo i počeli. Evo u ovom prvom delu razgovora još jedno dva pitanja za Frajburg, pa posle toga idemo na reprezentaciju. Recimo, evo, već smo te to pitali, evo, dok smo se ovde družili u Frajburgu, super si sa svima u ekipi, dobri su momci, kažeš, i Grifo, i Petersen, i ono, imate dobru porodičnu atmosferu. Da, ja mislim da nam je to i najjača, smo svi kao jedan, kao familija, svi tu zajedno i mislim da je top ekipa, kao i što sam rekao, na početku su me dobro prihvatili kad sam došao kao novi igrač, tu sam bio uvijek dobro s njima i dobro su mi primili, tako da je stvarno dobro. A da ja tebe nešto pitan, ti super pričaš naš. Šta je to bilo? Rekao mi je pre toga, super pričaš naš. Da, slabo tu. Ne volim ja dajem intervjue na naš jezik, zato što ja mislim da nije jezik kako treba, ali
Ali trudim nama se, daješ, trudim. Nama daješ, makiju daješ, da da makiju do... Ljudi, moram vam reći, odati jednu tajnu, ovo će završiti u mojoj kolekciji, ali teško na makiju. U ovom momentu, dok maki malo ne poradi ko Ermedin on, na treninzima. I za ovaj prvi deo razgovora, da ga zaključimo, znači sa Nemačkom, znači ja sam rekao, ti inače navija za hamburger u Nemačkoj, mislim, no, da, tako iskreno. Da, da, iskreno da budem, da, ja navijam za njih, tamo sam rođen, tamo sam igrao 9 godina. I proveo sve svoje onaj mlađih tamo godina, tako da navijam za njih i uvijek sam navio i nastavio. I vidim ja da bi ti voleo da jedan deo karijere provedeš kući, jel tako? A to ćemo kad, da vidimo, to ćemo da vidimo kad. I još da zaključimo tu sad priču o Frajburgu i tom fenomenu Frajburga, znači ono, ovaj grad inače od oko 230.000 stanovnika, eto kao što je rekao Ermedi, nije to Hamburg, daleko je to, nema pritiska u klubu, igrači se stvaraju kod vas, kasnije transferiraju, a to bi ono, Robin Koch ode, na primjer, u Premier Ligu, Engleske, znači nema tog nekog pritiska i ti nam reču ovde, raja je takva da ako malo uđete u neku lošu seriju, niko vas neće prozivati, znači da to je jako dobro za tebe i za kolege da nema nekog tersa, kako mi kažemo u Bosni. Da, to da, oni, ja mislim da oni uvijek stoje iza nas, vidjeli ste kako i istorija kluba, mi spadamo iz lige pa opet ulazimo. Tako da nemaš tog pritiska, ali ipak stoje iza tebe, znači uvijek su iza tebe, da li izgubiš, da pobjeđuješ, nije to bitno. Ja mislim da je to velika čast igrati za ovaj klub, sa tim navijačima i tim klubom. Poslednje pitanje je vezano za nemački fudbal, pa onda prelazimo na reprezentaciju. Jako me zanimalo, prošao si i taj drill u Leipzigu. I ja obično volim, što će sada potvrditi ono što Maki kaže, možeš da ih voliš, da ih ne voliš, ne priznaješ, ali sam si rekao da ti je to mnogo pomoglo i da taj sistem Leipciga u kom od dece od 12 godina do starijih svi igraju isti sistem je i po tebi jako, jako kvalitetan. Da, i ja kažem, ne moraš da ih voliš, ali trebaš da ih poštuješ. Ono što su oni napravili do sad je stvarno veliko i to sve kao mlađih, sve to počinje, svako igra taj isti sistem fudbala, ja mislim da je to jedan najnovijih i modernih fudbala, to je taj stil, njihov pressing, ako primiš 3 gola, zabiješ 4, to je taj fudbal i ja mislim da bez toga ne bi završio sad u Bundesligi, bez tog stepa u Leipzigu. Evo, ovo je bio prvi deo intervjua sa Ermedinom, o njemu ovde u Freiburgu, u Bundesligi, a u drugom delu idemo na reprezentaciju.